Dobar dan, ponovo smo u studiju. Dakle, gledate emisiju Uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Ispratio sam gosta. Sada je došao drugi gost, ali pre nego što ga predstavim, a morat ću da pazim kako ga predstavljam jer je jako opasan, sklon nasilničkom ponašanju i hoće da izazove masakr, a vidjet ćemo ko je i šta je. A dakle, to je ova tema. Sećate se onog odvlačenja građana koji su se zatekli na inauguraciji predsjednika Vučića, onoj pravoj inauguraciji kada je polagana zakletva, kada je izgurana novinarka Danas, a evo je ovdje na slici i evo ga ovaj čovjek, za koga opasni čovjek, dosovski batinaš, Marko Radosavljević. Marko, dobrodošao. Bolje vas našao. Ja se izvinjavam što sam možda ovako preterao. Nemojte da me tučete samo. Nemojte se plašiti, od jutros nisam raspoložen za masakre, a i nisam ni ponao pištaljku. Da. Vi ste htjeli masakr da napravite pištaljkom, je li tako? Da, da. To je čuveni srpski masakar crvenom pištaljkom, tako se. Crvenom pištaljkom. Dakle, vi ste izvadili pištaljku na inauguraciji predsjednika Vučića i srećom tako. Našli su se ti oni ljudi, tamo oni neki ljudi, yes. Dobri, da vas ljubazno spreče, me zamolili da... Da vas spreče, da ne napravite neku veću štetu, da ne oštetite ljudima sluh ili tako ko zna šta je. Prvo su mi ljubazno zamolili jedno desetak puta, molim vas, sklonite se to, a posle su morali, onako fino su me odveli na stranu. Ovako fino, dakle fino je ovo, kako se zove ovo, španska kragna, ja mislim kragna. Da je ovaj to zahvat. Je još najbezazlenije, posle je bilo neka lepša kragna je bila, jača onako. Aha. Bilo je dvojica u stvari, ja sam posle shvatio da su mene preuzimali. Aha. Jedan me kasnije preuzeo crni, u crnoj košulji, crnokošuljaš. Crnokošuljaš, pravi. Baš tako, pravi. Da, i predsjednik je na konferenciji za novinare rekao da ste vi dosovski batinaš, iako ste 85. godište, ali da. Šta znaju deca šta je DOS? Pa tada DOS, ste u vreme ja DOS-a... Mislim, kad se raspao DOS, ja sam imao 16 godina, tako nešto. Dobro. I kaže ovako, da vidimo šta piše, ne, kaže, ali je građanina koji je inače učesnik protesta protiv diktature nazvao provokatorom, dakle predsjednik, dosovskim batinašem, pokazujući njegove fotografije iz tabloida Informer, na kojima je lažno prikazan kao pijanica. I to vam se izvinjavam, nismo imali alkohol jutros, nikakav u stvari imamo, ali ne služimo ovdje pred kamerama. Ja sam ovo u stvari samo lečeni, voda. Lečeni, pa zato i ne mogu. Dobro, znači lečeni. Odgovara kafa i voda. Da, da. I vi ste pijanica, 30, dobro, to je sve to. To je fotografija od ranije dok sam stvarno bio, a sad sam lečen. A sad, da pređemo na stvar, stvarno. Dakle, premijer, odnosno predsjednik, koji kaže da nikada ne laže, izgleda su njega ili prevarili, ili je počeo malo da zaobilazi istinu, jer je pokazao vašu sliku iz jedne predstave u kojoj vi pijete nešto, ne znam da li da. Pivo ili neki alkohol. Voda je bila. Ma voda, da, kao rekvizit na predstavi. Rekvizit na predstavi. I rekao je, evo vidite kakav je to čovjek, to je pijanac. I pokazao vašu fotografiju na konferenciji za novinare. Tako je. I sa tom fotografijom rekao je, na osnovu te fotografije, evo vidite ko su ti ljudi koji dolaze da izazivaju nerede, najteže moguće nerede, i pokazao tu fotografiju. I nekoliko puta je upotrebio reč masakr. Masakr, bukvalno reč masakr, koji je ono najteža reč za nerede, mislim. Šta je teže od masakra, da neko ide da kolje. Da. Evo, imam uključenje nekoga od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, ja sam Vasilije Minić iz Pančeva. Drago mi je, Vasilije. Evo, imate li neko pitanje za naše goste? Ja bih rekao o našem predsjedniku, vajnom predsjedniku. Recite. Evo zašto. Sad na ovoj inauguraciji, on je optužio Srbe i sve heroje iz Prvog svjetskog rata, iz Drugog svjetskog rata i sa Košara,
što su ratovali protiv neke. Ko da smo mi išli pa napadali njihove države, nego mi smo se samo branili. To je idiot, vođa navijača sa severa Crvene zvezde. Nemojte samo da vređamo, molim vas, evo, pa možete svašta da... Pa tako se ponaša, možete izvinite, skida mi penziju i fali se, ide pravi tamo, hoće da pravi u Albaniju puteve, sa mojom penzijom. Dobro, imate li neko pitanje možda za gosta? Pa pitanje za gosta, evo, Vesić, gospodin, prije bio Goran Vesić, pa nisam dobio, on je otišao još dok smo bili u onoj vladi, kad je on dobio odmah stan. A nije bio Goran Vesić, to ste slabo ste vidjeli. Nije imao sad staž, odmah je dobio stan. Možda niste stavili naočare, nije bio Goran Vesić, bio je Balša Božović. Ne, govorili su o Goranu Vesiću, otkud on. A on, je, on se odmah priključio Vučiću, on i Mali na Zvezdinom stadionu. I tamo je on udružio se sa njim. Tako da ovo je sramota šta radi ovaj Vučić. Ovo je, ne daj Bože, začetu polaganje, on je polagao 10 puta, u crkvi smo polagali, ja sam 3 puta. Dobro, hvala vam gospodine, hvala što nas gledate. Dobro, ljudi pričaju svoje probleme, svoje viđanje, svega toga, ali Marko, ajde da vidimo čime se ti baviš stvarno. Dakle, vidjeli smo, ti si glumac amater i... Da, amaterski se bavim već više od 10 godina glumom, još od osnovnoškolskih dana u stvari, pa preko srednje škole, preko fakulteta i onda sam u nekim amaterskim podacima. Šta još radiš? A moja profesija i gdje radim je učitelj u osnovnoj školi u Zemunu. Učitelj? Da, da. Učitelj, pa dosovski batinaš, učitelj, glumac, amater, dosovski batinaš, alkoholičar. Pa to je baš odlično za CV, mislim, ovaj... Da, i svaštima, to se šta se dešava sad sa tim tvojim slučajem? Ti nisi hteo da pređeš jednostavno preko toga, optužen si za svašta, Moj ugled je narušen na najbrutalniji način, mislim, lažima. Bio si na naslovnoj strani. Da, bio sam na naslovnoj strani Informera i dnevnog srpskog telegrafa. Srpski telegraf me 4 dana provlačio kroz svoje tekstove. Informer taj jedan dan, ali brutalno, baš i na internetu isto ima, na njihovoj internet stranici. I ja nisam htio da pređem preko toga i pokušat ću da dobijem odštetu na osnovu toga. Dakle, i da ćeš da tužiš, ti ćeš da tužiš i medije, da. Ali ćeš da tužiš i, kako si najavio, predsjednika, jeli? Da, pa ja nisam pravnik, ne znam da li to može i kako može, ali ja mislim može, da bi trebalo. Da ne može, svi smo jednaki pred zakonom. Jest. Mislim, pa onda bi sutra jednaki... mogao svaki dan nekog novog građanina da optužuje za bilo šta, a da je zaštićen. Znači... To je, to je interesantno. Ne znam da li je još neko tužio, ovoga sigurno predsjednika nije, ali bit će interesantno. Dakle, pred nama je čovjek koji će da tuži predsjednika, a da čujemo... U stvari, ja ne tužim predsjednika, tužim građanina Aleksandra Vučića, koji je, eto, sad ovom silom prilika predsjednik naš. Da, da. Izvolite, u programu ste. Dan. Dobar dan. Puno pozdrava za hrabrog momka. Hvala. On... on jedan. I stvarno je opasno. To ste dobro primetili, gospođo. Imam pitanje, da li su ta lica koja su vas onako baš blago rečeno maltretirala, imala neka državna obeležja? Ne. I ako mi imamo državnog tužioca, on bi morao da reaguje. Jer to su svi građani vidjeli, niko njemu ne mora da kaže da radi svoj posao. A predsjednik je pravnik, to se kod Neše nije smjelo pomenuti, on je potencirao da je to student generacije koji... Pa i jeste bio student generacije, ja mislim. Ma to on stoji, on krši ustav na svakom koraku. Da ne, zakone da ne pominjem i pod zakonima mi sve ostalo. I ako baš mora da tuži predsjednika, ja ne znam, ako baš on mora da interveniše, a nema državnog tužioca, meni je jasno da država je odavno da i nemamo institucije i da nemamo organizovanu državu. Tužno i žalostno.
i kako će da izađe na kraj i želim mu sve najbolje i želim mu uspjeh u toj parnici ako bude. Ali ovaj ministar pravde, ne znam ime, Selaković, je tako? Nije Selaković je bio. Slično, ne nastoji, ne trudim se ni da mu pasim sada ime. Sada je Nela Kuburović ministarka pravde. Ne, ministar policije. A, Neša Stefanović. Stefanović, ne pa... Doktor Nebojša Stefanović, da. On je tužio neki list, da ja znam šta, to je sve bilo završeno u jednom danu. Građanima se vuku parnice po 10 godina. Tako da ja želim da momak uspije u parnici i da dobije odštetu, sa zadovoljstvom će i građani da plate, sa zadovoljstvom kad sve i svašta plaćamo. I puno pozdrava. Hvala što nas gledate. Evo, i gledaoci žele puno uspeha u tome, a bit će interesantno da vidimo kako će taj slučaj da se odvija, jer vi ste direktno na konferenciji za novinare, dakle, optuženi za nešto što ne stoji, da ste alkoholičar, a slika je korišćena iz predstave, to je dokazano, može da se vidi. Zapravo nije on rekao da sam alkoholičar, ali je pokazao sliku na koju očigledno aludira da sam alkoholičar. On je rekao da sam batinaš koji je hteo, dosovski batinaš koji je hteo da zazove masakar. To je rekao. A imali ste samo pištaljku i pre emisije ste mi rekli zašto je to obezbeđenje reagovalo. Ako možete sada da ponovite to. Da. Gospođa isto pitala da li su oni imali neka obeležja. Prvo to da kažem da nisu imali apsolutno nikakva obeležja, niti redara, a kamoli policije. Ja kad sam im tražio da se legitimišu, pokažu značku, oni nisu reagovali na to, nego su me tad uhvatili. A ja sam otišao tamo sa ovim ljudima koji su isto deo mog naroda. Jednostavno ne slažemo se političkom mišljenju. Ja sam otišao tamo sa njima na taj skup. Predsjednik premijer je rekao da ja, zašto su oni dolazili, oni ne pripadaju tu. Izvinite, kako ja ne pripadam kao deo ovog naroda kome vi treba postanete predsjednik? Kako ja ne pripadam tu? Jel mogu ja da dođem i da izrazim svoje mišljenje, svoj stav? A kako ste mislili da izrazite svoj stav? Ja sam mislio da ne provociram nikog i kad budu ovi tapšali, da ja izvadim pištaljku i da tako izrazim svoj stav. E sad, da li je pištaljka zabranjena nekim zakonima? Da li je izražavanje, možda sam ja htio da izrazim isto zadovoljstvo, pištanje. Predsjednik je rekao da će biti predsjednik svih građana. Tako je, svih građana. A on upravo posle polaganja zakletve, minut posle, on deli građane na podobne i nepodobne. Odnosno, već je rekao unapred da ovi redari to regulišu, da odvoje podobne i nepodobne. I da vi ne pripadate tu. Tako je, da ja ne pripadam tu kao građanin ove države. Kome će on biti? Imamo još jedno uključenje, da čujemo nekoga od naših gledalaca. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Pitanje je samo za učitelja, profesora. Sam sad i učitelj, je tako? Da. Profesor, razredni nastav. Čujemo se, recite. Zašto učitelj uopšte propagira bilo kakvu politiku u ovoj zemlji? Zašto učenik je, njega neko će gledati sutra? Njegovi đaci ga gledaju, verovatno. I đaci su maloletni. Pa ja... Pokratira. Da. Hvala što nas gledate. Svaki građanin ima ustavom zagarantovano pravo da izražava i svoje političko mišljenje. Ja nikada nisam izražavao svoje političko mišljenje u okviru svog posla, odnosno u okviru škole. Deca apsolutno nikad nisu imala veze sa mojim političkim mišljenjem. Ja nikad to nisam izražavao, nikad nisam ni aludirao na to. Tako da ne znam, valjda ja mogu ako van svog radnog vremena da imam i političko mišljenje. To je ustavom zagarantovano pravo i da ja nikad nisam bio agresivan, nikad nisam nekog brutalno vređao kao što su i to pisali, nego sam samo izražavao svoje političko mišljenje, apsolutno imam ustavom zagarantovano pravo za to. To je pravo svih građana, naravno, pa imamo. Šta bismo onda mogli da kažemo za profesore univerziteta isto? Nemojte da se bavite politikom, jer će studenti da vas gledaju. A koliko mi imamo profesora univerziteta, u politici čak su bili i predsjednici određenih partija, evo ne znam. Tako je, pa to je sasvim... Ne znam, profesor Mićunović, Koštunica, ne znam, sad da ne redamo, imate
Vojislav Šešelj je bio profesor. Bojan Pajtić, ja mislim. Bojan Pajtić je i dalje tako, profesor i dalje. Na pravnom fakultetu u Novom Sadu, dakle, ne znam. Mislim, na to je postup... ustavno pravo jednostavno je. Svakoga čovjeka da izražava svoje političke stavove. Mi smo valjda još uvek slobodna zemlja. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Zrenjan. Izvolite, izvolite. Ja bih volao da bude Petrovgrad, ali ne može još uvijek. Pa ništa, ja sam nazvao, da kažem, u tu tehnici, u vezi javljanja gostiju, gledalaca, kad se jave, mi ne razumemo šta govore gledalci, jer oni ne isključe ton na televizoru, znate. I onda mi čujemo duplo, eho se pojavljuje, pa bi isto vas zamolio da im kažete u tom slučaju da ili isključe televizor ili samo ton. Evo, skrećemo pažnju gledalcima da isključe ili stišaju televizore kad se javljaju, jer zbog mikrofonije ne čujemo ni mi, a ni ostali gledalci ne čuju pitanje. Da pozdravim i vas, da pozdravim i vaše gosta. Ja sam prosvetni radnik u penziji, predavao sam muzičko, a gospodin je učitelj, ja ga potpuno razumijem i znam kakav je to mukotrpan posao, to nije ni malo lako. I čestitam mu na hrabrosti i na stavu koji je zauzeo, podržavam ga i kamo sreće da imamo više takvih ljudi, znate. Hvala gospodin. Pa ja sam teo još nešto da ako može da vam predložim. Recite, može. Znate. Da li možete ili da dovedete, recimo, dva gosta. Jedan da bude proevropski, a drugi evroskeptik. Pa da mi čujemo njihovo sučeljavanje, a još bi više voleo, kad bi mogli da dovedete nekog Rusa, koji je stručnjak za Euroazijsku uniju. Znate? Da. Da vam kažem, o toj Euroazijskoj uniji naš narod vrlo malo zna. Svi misle da to nije ništa, tu nema, ali da dođe neko ko poznaje tu oblast i da objasni nama šta je to Euroazijska unija. Evo, prihvaćena je sugestija, gospodine, pa ćemo, evo, vidjet ćemo u narednim danima, ćemo da pozovemo nekoga ko će malo i o Euroazijskoj uniji da govori. Hvala što nas gledate. Dobro, Marko, ali čujemo sad da je gospodin rekao, on je isto prosvetni radnik. Kakvo je stanje inače u prosveti? Pa ja mislim... Koliko dugo radite kao učitelj? 5 godina. To je posao koji, jeli, volite, to se obično sa ljubavlju radi. To ne rade ljudi samo da bi imali posao. Baš tako. Ja uživam da radim sa decom stvarno. I mnogo bolje se razumem sa decom nego sa većinom odraslih. Ne sa većinom, nego sa dobrim delom odraslih. Sa svakim detetom mogu da se razumem. A kakva je situacija? Pa mislim da nije baš sjajna situacija. Bilo je ono ranije nekih štrajkova, pa... Bilo je. Prosvetnih radnika. Šta se dešava sa tim? Šta se dešava sa prosvetom? Pa prosveti su vezane ruke posljednjih godina. Mislim, to sistemski je loše urađeno da... Naprimjer, roditelji mogu da se mešaju sve više u rad učitelja, mislim, prosvetnih radnika, da imaju i učenici i roditelji mnoga prava, sve više prava, a sve manje... Nauštrb prava prosvetnih radnika. Nauštrb prava. I kvaliteta, onda nastavi... Sve više prava, a sve manje obaveza, a kod prosvetnih radnika je obrnuto. Prosvetni radnici imaju sve manje prava, a sve više obaveza i prema učenicima, prema roditeljima njihovim. Mislim, prema učenicima u redu, ali prema roditeljima i prema svakom kom, prema ministru, na primjer, prosvete. Nastavit ćemo, to je interesantna tema, upravo taj odnos sa roditeljima, ali imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ovdje je Vidović Zorka iz Beograda. Jedna od naslednika bivšeg rasadnika ili nesuđenog rasadnika. I po svim zakonima mi bi trebali to da dobijemo, da nam se povrati. Međutim, preko noći je donešena odluka da Ustavni sud ne može da vraća jer je obustavljeno
To niko nije osim naš predsjednik sadašnji. To vam garantujem da je on to naredio, jer normalno ja lično imam 7 hektara tu. A radi se o, ne znam da znate, to je između Banjice i Janjaca. Rasadnik, da ste čuli za taj. U stvari nekad nije ni postojao, mom ocu je oduzeto 62. godine, nikad ništa nije posađeno, nije privedeno nameni. I po restituciji isto su trebali da vrate, počeli da pišu rješenja i obustavljeno. Ko će to da obustavio nego predsjednik? E sad, pošto se on bori toliko za Srbiju, to poštujem, cenim, ali ujedno ja moram da poštujem i druge zahteve. Ja se isto borim za svoju zemlju. Šta to znači? To znači kao što on želi da se, ne da se izdigne, svaka čast njemu, pozdravljam ga, ali ja isto se borim za svoje, kao što on bi hteo da podigne Srbiju i ja tako da obogatim svoju zemlju. Jer moji roditelji su trpeli gladni dok su to stekli i dedovi, i za koga nego za svoju decu, jel? I sad treba neko da, neko, tačno od tajkuna neko će to kupiti, jel? Da, a zašto se ne javite nekoj redakciji? Restitucija je predato, opštinici Ozovac je predato. Sve je to od 2006. godine se to već vuče. Sve nešto, na kraju to je imao Karić, pa je Karić prodao Kolingu. I kad se napravio ovaj plan da treba da se sida stambeno naselje, ja sam otišla u opštinu Ozovac i obustavila, ne ja, nego još ima više tu. To se radi o nekih 30 hektara. I evo koliko godina oni odugovate... A ko vas koči tu konkretno? Ko pravi problem tu? Pa eto šta pravi problem. Onaj ko ne može da se pomiri s tim da nekom preda 30 hektara zemlje, mislim, ima nas više vlasnika, to je, jer to je veliki prostor. I normalno da mu to pravi problem i samo odugovlače, tako i Demokratska stranka, tako i evo sad i ovi, odugovlače da bi se mi pomirili. A jel imate neko pitanje možda za gosta našeg? Pa ja ne znam šta bih ja pitala, ja jedino to što sam sad rekla, mene samo interesuje da li uopšte ko će da vraća ili ne. Ja sam žena od baba od 83 godina, pitanje da li ću i dočekati, ali imam, hvala Bogu, i sina i unuka. Kada budemo imali nekoga, gospođo, ko se bavi restitucijom, javite se tada ili se javite recimo redakcije Kurira da pišu malo o tom slučaju. Hvala vam što nas gledate. Dakle, interesantno smo temu načeli, taj odnos sa roditeljima, i to nije prvi put da čujemo inače te takve primedbe, jer danas praktično imali smo slučajeva da je roditelj jedne učenice koja je koristila mobilni telefon na času, profesor je, odnosno učitelj ili nastavnik, ne znam, je opomenuo, onda je on imao problem sa ocem sa roditeljima od te devojčice. Dakle, vi praktično morate da pazite i na to kako ćete da opomenete dete da ne koristi mobilni telefon na času. Tako je to što imate vi pravo, apsolutno. Pa previše je dozvoljeno da se ljudi mešaju u taj posao. Ja srećom nisam imao problema sa roditeljima, imao sam, što se kaže, fine generacije i učenika i roditelja. Tako da nisam imao problema, ali sam čuo dosta takvih priča da zbog nekih bezazlenih situacija na koje nastavnik ima pravo da reaguje, dolaze roditelji da se lično, po znacima navoda, obračunavaju sa nastavnicima. Da. Što je nedopustivo. Pre nije bilo tako, ljudi pričaju, nije to moglo. Nastavnik imao neki autoritet, imao je neku zaštitu od svega toga. Naravno, pogotovo nije smelo, đaci nisu smeli tako da nastupaju. Tako. Nismo imali tada, recimo, mobilne telefone i ti neki mali nestašluci su se kažnjavali tada, a danas je to nezamislivo. Imamo uključenje sa Pala kod Sarajeva. Izvolite, gospodine. Dobar dan, prvo, Pala nije kod Sarajeva, Pala je dio istočnog Sarajeva. Da, dobro. Učinu, gospodine Zemić. Sarajevo je drugi entitet potpuno. Pa dobro, ali jeste blizu valjda. Ali dobro, nećemo o tom raspraviti. Htio da pitam mladog učitelja, on kaže da se prije 6 godina zaposlio.
Je li tako? Pre pet godina, da. Pet godina, da. Pet, da. Pa hoćete mi reći, pošto se i kod nas, kao i kod vas, slučilo tako mladi ljudi zapošljavaju preko stranaka. Jel ste se vi zaposlili svojom izuzetnom sposobnošću ili da ste neka stranka? Budite iskreni, ako jeste, jeste i kod nas. Da, da, hoću, naravno. I koja je to stranka? Ili ste vi stvarno takav genije da, da ste mogli sad 25-6 godine odmah se zaposlite? Ja. Eto, budite iskreni, molim vas. Naravno, hoću. Je li to sve, gospodine? Možete samo iskreno, šta ste, gledao sam ono dok ste unosili se ljudima u lice i mahali zastavom srpskom. Da. Za koji sam se ja borio, pa mislim da ste okaljali, ali nema veze. Šta ste ljudima govorili? Seljaci, sendičari, ste govorili, ljudi moji, pa što slušate to Vučića? Koga, čiji ja nisam fan, daleko od toga. Hoćete da saslušate odgovor sad? I ništa drugo. Hvala vam, dobro, hvala što nas gledate. Da. Odgovoriti na prvo pitanje, ako on, gospodin misli da sam ja genij, ako sam dobio sa 20 i ne znam koliko godina ovaj posao, a bez stranke, onda jesam genij. I to su mi isto optužili ovi provladini, prorežimski mediji, da sam posao odmah, da sam posao dobio preko žutih, pošto sam naglasio na svom Facebook profilu da je moje političko opredeljenje Demokratska stranka. To sam stavio još pre 10 godina. Odmah su me optužili da sam posao dobio preko stranke, što nije apsolutno istina. Ja sam dao izjavu direktoru, napisao sam izjavu koju mogu da dam i medijima, gde sam naglasio da sam posao dobio legalno, preko konkursa, dve godine sam slao CV-e na mnogo škola, kad su bili konkursi naravno, kada su me neki zvali na razgovor. Dakle, dve godine ste se javili posle, na konkurse. Tako je. I posle dve godine vam posle je upalilo, jel? Da, pa s vremena na vreme su me zvali na razgovor, pošto videte CV-e biografije, zovu na razgovor, pa u nekim školama nisam prošao u taj uži izbor. Posle dve godine sam, posle razgovora sa direktorom i na osnovu mojih kvaliteta, na osnovu moje biografije i na osnovu njegovog ličnog mišljenja da bih bio dobar učitelj tu, dobio posao. Znači, apsolutno nikakvu stranku, ni za šta nisam u životu tražio, molio, niti je iko urgirao za mene, za moj posao ili bilo šta. Nikakva stranka nikad. Dakle, ja sam samo glasač te stranke. Čak i da sam aktivista, to imam pravo i na to, ali nisam. Samo glasam za to i nikad nisam tražio nikakvu uslugu ni od kog čoveka, nikakve takozvane veze. Da. A da čujemo odgovor na ovo drugo pitanje. Odgovor ćemo... na provokacije. Mislim, ja jesam otišao tamo sa zastavom srpskom i ove ljude koji su dolazili iz autobusa u Rekama, kao što su dolazili dva meseca, tokom prethodna dva meseca, govorio sam im da su građani prvog reda. To sam im govorio zato što čestitao sam, bravo građani prvog reda, zato što su mene desetak minuta pre toga, ja sam hteo da prođem normalno kao i svi ostali, mene nisu puštali, mene su odvajali na stranu, zato što, i onda ja sam sebe shvatio kao građaninom drugog reda. I onda sam ja malo ironično došao ispred njih i čestitao im što su postali građani prvog reda, ja bih nekad volio da... A nijeste ovo što kaže gospodin, unosili ste se tamo i kao govorili im da su sendičari? Ja sam stajao ispred njih, jeste, jedan mi je drug dobacio, traži sendvič, ja sam pitao je li ima jedan sendvič za mene, to sam jednom tražio. Odakle znaju sve to ljudi? Ali ne znam da li je sendvič sad zabranjena reč uopšte. Pa eto. I tačno se zna da u toku prethodna dva meseca oni jesu se razvozili svuda po mnogo autobusa svuda po Srbiji i da su imali i sendvič i dnevnicu, tako da ja ne znam, ja sam samo tražio jedan sendvič, možda sam. Evo da čujemo još jedno uključenje, dobar dan. Halo. Otišao je ovaj. Još jednom naglasim da nijednom trenutku nisam njih psovao, niti brutalno vređao kao što su pisali. Samo sam govorio da su građani prvog reda, jednom sam zatražio da li ima sendvič za mene, to jeste, ali ne znam to.
svi znaju zašto sam ja to rekao, zato što dva mjeseca, i nije dva mjeseca, nego svih ovih izbora je zloupotrebljavano to narodne pare i njihove pare koje dobijaju za... Gledali smo, ne znam, na reke autobusa, koje su išle u mesta gdje se održavala predizborna konvencija SNS-a. Meni je to malo bilo previše i ja sam morao da reagujem tako. Eto, čestitao sam što su oni postali građani prvog reda i treba da se ponose time. Ja eto nisam uspeo u životu, ostao sam građanin drugog reda, mene ne puštaju tu gdje njih puštaju kao slobodnog građanina. Tako da, eto, ja jesam to pričao i priznajem. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja bih da pozdravim vas kao voditelja, a i vašeg gosta, učitelja. Hvala vam. Vrlo je izgleda sposoban učitelj dok ovako lepo priča. E sad bi ja postavila ovako jedno pitanje. Danima odate gradom, danima nas omogućavali da mi hodamo gradom, a oni su samo jedan jedini dan hteli da se nađu, a vi ste morali sa pištaljkom da im lepo pozdravite, je li tako? Tako kako je. Vas nije sramota kao učitelja da dođete uopšte na tu televiziju? Na ovu televiziju? Zašto da mi bude sramota, gospođo? Zašto, gospođo, pozvanje čovjek? To je pravo građanina da izrazi svoje političko mišljenje. Kao što vas uključimo da slobodno kažete šta imate ovdje, tako smo i gospodina pozvali. Jel imate još neko pitanje? Kad su danima nama sprečavate šetanje gradom, niko vas nije dirao. Niko vas nije dirao. A jedan jedini dan kad je druga stranka htjela da izrazi svoje zadovoljstvo, onda vi to ne dozvoljavate. Nije tačno, je jedan jedini dan, oni to 5 godina zaustavljaju, sve institucije zaustavljaju kada treba nešto za njih da se uradi. Jel su ukinuli čak i skupštinu pre izbora zato što je tako njima odgovaralo. A ovo je ustavom zagarantovano pravo da ljudi protestuju i na taj način i na ulici. Šetnjom, mirnom šetnjom po ulici, tako da ne znam što ja ne mogu svoje ustavno zagarantovano pravo da vas provodim. Meni je žao tih ljudi što su što nisu mogli da lepo prolaze tih sat vremena gradom, ali na hiljadu načina meni uskraćuju moje zakonska prava sa mnogim njihovim potezima i zakonima i življavanjem. Gospođo, hvala što nas gledate. A evo, čuli smo i amaterski se bavite glumom u djel... se i dalje bavite tim ili je to bilo nekad? Da, bavim se i dalje tim. A gde, u kom pozorištu? Do skoro sam 3 godine bio u pozorištu Le Studio. To drži jedan Francuz koji je došao kod nas, svidao mu se Beograd i imao ideju da napravi tako pozorište. Vrlo su ljudi zadovoljni kad dođu, iznenađeni su kako je to dobro organizovano pozorište, kako su dobre predstave. A od skoro sam se vratio na svoj bivši fakultet da tu nastavim sa ljudima sa kojima sam ranije pravio predstave da na fakultetu, dakle na učiteljskom fakultetu imate predstave. Možete nešto o tome da kažete? Kako to je dramska sekcija na fakultetu? Da, postoji. I to studenti sa tog fakulteta, je li? Oni imaju... Studenti ili... Studenti. Ima predmet, drama i pokret se zove. Predmet koji svako mora da položi. I sad neki koji se istaknu, pozvani su da prave predstavu. Ja sam tako, dok sam bio student pozivan, napravili smo 5 predstava, ja mislim. A ova predstava na kojoj ste kao... pili, jeli, alkohol, jeli to je na učiteljskom fakultetu? To je iz tog vremena dok sam bio student i sa učiteljskog fakulteta. Sa učiteljskog fakulteta i to vas je to koštalo toga da svi pričaju o tome kako ste vi neki, ne znam. Pa zato što živim u ovakvoj zemlji, eto. Imamo još neko uključenje, dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdravljam vas kao voditelja i tog divnog, divnog mladog gospodina. I nek istraje i da zna da je većina uz takve
A ovoj babetini što se predstavlja... Nemojte, molim vas, gospođa. Moram, ne, o, moram jer drhtim sva. Nek ide, nek poljubi gospodina Vučića tamo gde se ne ljubi. Sram je bilo. Sram je bilo. Moja deca su ostala bez posla, bukvalno rečeno, zato što nisu hteli da se učlane u Srpsku naprednu stranku i ostali su bukvalno da... da a odakle zovete, ja, gospođo? Penzioneri izdržavamo troje njih, sramota, a ta babetina samo nek ide tamo, nek šeta. Ako se od tog živi, nek ide, nek šeta. Sram ih bilo. Svi koji tako misle. Izvinite, molim vas, uzrujana sam, ne mogu, a pozdravljam vas ovog mladog gospodina, imam 70 hvala, godina, gospodine. Ljubim ga. Što je tako fini i samo istraj. Hvala. Hvala, hvala što nas gledate, gospođo. Evo ima i drugih, drugačijih, jel, pa pogleda ima, da, na meni, vaš aktivizam. Meni je krivo što bukvalno sad ova vlast je zavadila narod. Podelila ih na naše i njihove. Naš sad predsjednik, premijer, non stop kad se obraća i novinarima i građanima, u stvari uglavnom novinarima, kaže vi, ovi vaši, ili kad se obraća novinarima koji nisu baš jeste, njegov, ja to, ne tačno ga pojavljaju. Američke televizije, N1 ili ovi iz Danasa. Ovi vaši, ovi iz Danasa, njegovi, isto tako, svi njegovi koji su oko njega isto tako pričaju o novinarima. Onda kad su pitali ovog, kako se zove, Rističevića, nego ovog... Moguće, Marijan Rističević. Ne, nego ovog drugog. Za danas, pitali su da li je policija rešila ovaj slučaj oko davljenja, oko ovih davitelja. Oni kažu, pa evo, oni rekao, evo danas je i sudija i tužila što evo, oni već reše, šta ja imam tu da komentarišem. A, Martinović. Martinović, jest, Martinović. A u stvari je potpuno drugačija situacija da su oni uzeli sve institucije. I tužilaštvo i sudstvo i pa sve redom. A je li vas prepoznaju ljudi na ulici, recimo? Kakve su reakcije? Evo sad vidimo da su građani podeljeni tu, neko opravdava vaš postupak, neko ga kritikuje. Kakve su reakcije običnih ljudi? Kakve su reakcije ljudi? Da li vas prepoznaju uopšte? Ili šta vama kažu, recimo, vaši prijatelji? Pa moji prijatelji shvataju da je sve nameštena situacija, pošto me znaju vrlo dobro. Čak i poznanici znaju da je to... ovaj, nije istina sve što su pričali, da sam ja batinaš neki, da sam alkoholičar i da ne znam, da volim javno da se eksponiram i ne znam. Evo, pošto ste glumac, možda sada dobijete neku glavnu ulogu, vam možda ponude. Pa nije meni cilj bio uopšte da se ja ovdje eksponiram sam sebe. Meni je bio cilj da promenim nešto, da pokažem na koji način funkcioniše ova vlast. Da oni brutalno koriste sve metode da učutkaju one koji ne misle kao oni. Da. Evo da čujemo još neko uključenje. Čak i fizički. Dobar dan. Dobar dan, ovdje Kragujevac. Izvolite, pozdrav za Kragujevac. Dragom gostu. Hvala. Pozdrav. Mene zanima ovo predizborna kampanja koju je Vučić vodio. Na svakom... recite. Skupu on je imao 200 autobusa stalnih koje je putovao po Srbiji, iz grada u grad. Od ukupnog broja glasača koji su izašli, da? 52% samo glasalo za njega. A šta je se on imao stalim? Evo danas počinje generalni štrajk u Fijatu kod mene u gradu. I niko ništa ne objavljuje, čuti se u čemu se radi. Kragujevac i dalje ostaje dolina gladi. Jedini taj film što je došao i u gradu ostalo ništa ne radi. Zastava praktično izbrisana. Jel vi radite u Fijatu? Ne radim, nažalost. Ja posle 37 godina sam ostao bez posla na ulici. A gde ste radili? Radio sam u Zastavi. Da. Pa eto, to nismo komentarisali danas, ali stvarno... hvala puno. Hvala što ste se javili. Juče je bio taj sat vremena prekid radnog procesa u Fijatu kao štrajk upozorenja, a danas stupaju generalni štrajk. Evo vidimo da ponovo
kreću štrajkovi, čak eto u tim preduzećima koji su kao eto došli ovde kao strani investitori, vidimo da nije to sve tako bajno i sjajno kao što se predstavlja, ljudi teško žive. Imali smo slučaj radnika u Goši koji se ubio, jeli, na radnom mestu, obesio se. Kasnije još jedan, ja mislim. Kasnije, da, nešto se... Pa nije sjajno i bajno. Ja ne znam da li ljudi, kako ljudi ne vide. Ako je njima nije loše, neka pogledaju prvog komšiju, rođaka, neka vide da li njemu sve kako treba. Ja se stvarno ne slažem sa načinom funkcionisanja ove vlasti. Mislim da su bahati, da su lopovi, da se iživljavaju nad narodom, nad medijima. Medije brutalno zloupotrebljavaju. Čak i merili su za vreme predizborne kampanje koliko, ne znam, Vučić je bio zastupljen 70% u svim medijima, 30% svi ostali. Znači još 10, pošto smo imali 11 predsjedničkih kandidata, 10 ostalih je podelilo tih 30%, recimo. Da, i one novine kad su poređali naslovne strane gde su bilo sve AV, bilo je glavnih tih štampanih medija, od 7 glavnih štampanih medija, 5 je bilo sa tim naslovnim stranama. To je plaćeni oglas. Plaćeni oglas, da. Ali meni je to bilo, pa košta sve što oni rade, košta. I tih 200 autobusa koji su vozali, evo gospođa koja je rekla da smo ih zaustavljali šetnjama po gradu, pa tih 200 autobusa koji su se vozali po Srbiji su također zaustavljali saobraćaj svuda gde su dolazili. A 2 meseca su tako ih vozali. I meni je to ponižavajuće. Oni kažu ja sam ponižavao građane koji su dolazili autobusima na tu inauguraciju, to polaganje zakletve. Pa nisam ih ja ponižavao. Oni sami sebe ponižavaju kad dozvoljavaju da za sendvič i za neko obećanje i za malu neku dnevnicu da ih neko voza, da pravi kao da je obožavan, da ih voza 2 meseca po celoj Srbiji. Njima je to izlet, ja ne znam šta. A oni sami sebe, znači, ponižavaju tim. Kada dozvoljavaju da ih neko koristi kao lutke, kao scenografiju za svoje predstave. Da. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i vašem gospodinu učitelju. Hvala. Puno pozdrava. I tako ga volim kao da gledam mog unuka. Ja imam unuka tako 26-27 godine, možda nije, ali bitno. Ja ga podržavam iako sam jedna stara baka koja radila sam u Titovo vreme, radila sva vremena, najbolje bilo za vreme Demokratske stranke. A gospodin Vučić koji je rekao da penzionerima neće smanjiti penziju, onda je to uradio. Pa i uradio ovo, pa sam ja to uradio, pa sam ja to uradio. Ja samo ne znam odakle njemu te pare, da li su to pare od njegovog tate koga žao, je li ima 80.000, pa mu skinuli 10.000 i onda ga žao. A jedno dete koje učiteljska plata, znamo mi kolika je, da ona tretira jedno dete, ali ja kažem, oni su cela bulumenta išla po celoj Srbiji. Po celoj cetijatoj Srbiji jedna bulumenta kao, ne znam šta da kažem, ne znam, mislim, ja imam unuka koji je silom prilike mora da ode za Ameriku, koji je morao da ide, koji sve, moj zet je ostao bez posla, nema, imaju sina i stvarno je sramota, a to što neka gospodja kaže da ne može da šeta, da neka ide bre pored Dunava u Beogradu, neka ide pored Savni, dođe kod mene u Kladovo, pa neka šeta, imamo i mi Dunav, isto. Hvala što nas gledate, gospođo, pozdrav za Kladovo. Evo, komplimenti od ove gospođe, dakle, nisu svi onako kritički nastrojeni i raspoloženi. To nisam čuo, taj odgovor, u stvari nismo stigli zbog uključenja. Da li vas ljudi prepoznaju na ulici sa ove fotografije? Pa srećom ne prepoznaju. Znaju ovi ljudi iz mog okruženja, mislim iz Lajkovca, odakle potičem, gde živim.
znaju me tu i sad ne znam, verovatno mi, pošto slabo idem tamo, verovatno mi tamo ne podržava dosta tih ljudi, pošto, mislim, pošto su oni videli samo jednu stranu, čuli samo jednu stranu, tamo isto dosta ljudi gleda samo Pink, čita Informer, tako da nisu mogli nikako da čuju drugu stranu. Ne znam, N1 se ne čuje svuda u Srbiji, retko. To je kablovska televizija, da. Tako da, srećem, ljudi me ne prepoznaju, valjda njima ostala ona slika kad sam ja imao dugu kosu, kad mi je pokazivao ovaj... Da. To je iz predstave. Da, valjda im je ostala u glavi ta slika sa dugom kosom, pa onda me ne prepoznaju, ne znam. I moram da naglasim samo da ja ovdje nisam promoter Demokratske stranke. Ja znam da su oni pravili mnogo loših poteza za vreme svoje vladavine i svestan sam toga, ali eto, ja sam mislio da su oni za sve ovo vreme bili najmanje zlo, pa sam glasao za njih. Naravno, ako neko drugačije razmišlja, ja hoću da razgovaram kako i šta, ali bez vređanja, na fin način, da argumentima razgovaramo. Tako da, ali je eto, onako, ja sam, sada je, kako da kažem, malo gusto postalo za neistomišljenike, jer evo videli smo, ne znam, i Dejan Anđus je posle iznošenja nekih priča u svojoj emisiji, pa gostovanja u mojoj emisiji, čak i fizički napadnuta i pozvanja na razgovor informativni u Bezbednostnu informativnu agenciju. To se dešava sve vreme u posljednjih 5 godina, svako ko malo imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Želim da pozdravim vas i vaše gosta, oduševljeno sa vašom emisijom, zaista. Hvala, gospođo. Sve je u pravu što govori i sve što smo čuli danas, sve je apsolutno u pravu i mi smo svi svesni toga, ali verujte da narod je toliko gledan, da mnogi koji su otišli tamo, autobusima, otišli su za tu bednu dnevnicu i za taj bedan sednic, jer nemaju ljudi, bukvalno nemaju šta da jedu. Verujte, posle ove vlasti oni nama ne daju ništa, mi ne možemo od svojih primanja da preživimo. Uopšte. A ništa se ne menja. Sve se zasniva samo na lažima, na obećanjima, a od toga nikakva realizacija, ničega. Ništa se ne vidi, nikakav napredak. Jel imate možda neko pitanje? Bojim se samo za ovog mladog gospodina da će trpeti velike posljedice. Bojim se da ne ostane bez posla. Jer kakva je ova vlast, teško da će da se izbori sa njima. Teško, zaista. Svima nama je teško. Ali želim stvarno da istrajete u toj emisiji, da dovodite goste, da otvorite ovom narodu oči, jer mnogi ne vide, zato što prate samo pojedine televizije, gdje se servira samo njihovo mišljenje, a sve se zasniva na laži. Apsolutno sve. Hvala, gospođo, što nas gledate. Hvala vam što ste se javili. Hvala i vama i gospodinu podrška i apsolutno je u pravu. Hvala, gospođo. Pa evo i to pitanje. Ali se plašite možda za... Jeste imali nekih nagoveštaja da bi možda... Pa... Da biste mogli da ostanete bez posla? Pričao sam sa direktorom. On nije hteo da iznosi neke detalje, ali rekao da su ga zvali određeni ljudi, da je imao neke pritiske. I zato je molio me da ja napišem izjavu gdje objašnjam sve to, da to nije tako kao što je pisano u medijima i time da ogradim i sebe i školu i njega kao direktora. Ali mislim da su oni postigli ono što su htjeli, da tim svojim budalaštinama skrenu pažnju sa prave teme, odnosno sa tih davitelja i sa načinom na koji se oni obračunavaju sa tim koji nisu... To na svečanosti jedna inauguracija. Za predsjednika svih građana. I oni su sad ovom budalaštinom o učitelju, ne znam, alkoholičaru i tim, oni su skrenuli pažnju sa prave teme i onda sad, pošto su to postigli, sad sljedeći skandal dolazi da potisne i ovaj skandal, to oni rade već 5 godina. Tako da mislim da su oni postigli šta su htjeli, da neće više da me pritiskaju, ali strah svakako postoji, moram biti oprezan. Postoji čak strah i za fizičko zdravlje. Fizičku bezbednost, da. Fizičku bezbednost. Oni su toliko isprali mozak narodu da sam ja takav i takav. Sad neko ko je čuo samo tu stranu priče prepoznaće me i reći će, evo ga onaj manijak, sad ću ja njega da sretim. Onaj što je teo masakr. Onaj što je teo masakr, onaj učitelj koji nije dostojan svog posla, sad ću ja njega da prevaspitam ili tako nešto.
Marko, nadamo se da do toga neće da dođe, zato ćemo, eto, da vidimo... Ne samo meni, nego bilo kome više u ovoj državi. Naravno, ne treba, ljudsko je pravo da imamo različite stavove, različita mišljenja, ali ne treba više, dosta je više podela, tuča i ne znam, nekih teških reči. Marko, hvala na gostovanju i nadam se da ćemo se videti i drugi put, da ispratimo kako ide ta krivična prijava. Hvala. Sada idemo na vesti, pa se vidimo sutra.